zgrada, gradi, što bi narod rekao. Dejan Bojković je pre 9 godina kupio stan u nadogradnji. U agenciji za nekretnine tad mu je rečeno da investitor prikuplja dokumentaciju za legalizovanje nadogradnje, međutim do danas njegov stan nije legalizovan, a prošle godine je i sam predao zahtev za legalizaciju. Usmeno sam obavešten da ja neću moći da se legalizujem na takav način, nego moram da se organizujem sa svim stanarima i da uradimo kompletnu dokumentaciju za celu nadogradnju, a posle svako će biti, delit ćemo se po stanovima i po kvadraturi i svako će plaćati legalizaciju srazmerno svojoj kvadraturi. E sad je jako teško taj prvi stepenik prevazići, znači mi nismo uspeli da se organizujemo i vrlo teško da ćemo uspeti. Na Bojkovićevom spratu ima još 7 stanova, a većina komšija nema uslova da legalizuje nekretnine. Ima i onih koji te stanove izdaju pa ni ne žele da ih legalizuju. Naš sugrađanin do sad je na prikupljanje tehničke dokumentacije za stan od 20 kvadrata potrošio blizu 200 evra. To je ono što je malo nepovoljno za vlasnike stanova koji sami ulaze u proceduru legalizacije, jer bukvalno oni moraju sami to da isfinansiraju da bi se izdala građevinska dozvola za nadograđeni objekat, nakon čega sledi izdavanje pojedinačnih upotrebnih dozvola za vlasnike stanova da bi se oni mogli uknjižiti u službi katastra nepokretnosti. U gradu ima više od 37.000 nelegalizovanih stanova. Iako su te nekretnine nešto jeftinije od uknjiženih, sugrađanima se savetuje da ne rizikuju i da pre kupovine stana dobro provere svu dokumentaciju.